Kako je Maja Marinković završila u zatvoru nakon najbrutalnije svađe sa Janjušem, on je ostao sam u rehabu, gde je pokušao da odmori i odspava, s obzirom na to da je njihova svađa trajala do zore. Ipak nije mu pošlo za rukom, pa je odlučio da ustane i veče provede van rehaba, a jasno je da mu mira nije dala cela situacija u kojoj se Maja i on nalaze danima, kao i gnusne uvrede koje su međusobno razmenili. Preti mi da će se ubiti, neka je smire, ja ne mogu više, ona može da uradi šta hoće, e zbog toga sam joj popuštao, ona mi pretila da će skočiti sa terase, žalio se Janju Škariću.